Карбон протектор. Чврсточа. Удобност. Лакоча. Израда карбонских остобрана по мјери од сада и у Хрватској. Израђује се по мјери узимањем гипсоног одљева обију подколјеница, од чега се израђује калоп те у коначници костобран. Због тога он идеално пријања уз подколјеницу, а купац сам одређује величину костобрана. Карбонски костобран израђује се од карбона, који због својих својстава омогућава да је тежина једног костобрана свега 30 до 40 грама, за разлику од тежине данашњих обичних костобрана која износи од 60 до 70 грама. Костобрани су подстављени амортизирајућом спужвастом гумом дебљине 3 мм, која идеално амортизира ударце. Укупна дебљина карбонског костобрана и постављеног дијела износи само 4 мм. Професионални ногомет захтијава врхунску заштиту од озљеде. Због интензитета игре често долази до озљеде подколјенице. Најбоља заштита је карбонски костобран. Лакши, чврши, отпорнији и удобнији, карбонски костобран изравно утјече на постизање још бољих перформанси ногометаша. Карбон протектор –